Sinoć je u prostorijama Elektropionira u Cetinskoj ulici u Beogradu održan koncert benda Irish Stew. Ovaj jedinstven muzički sastav kombinuje zvuke tradicionalnih instrumenata poput bendža, violine, frule sa rock elementima. Gde god da se pojave u prethodnih 20 i više godina, ovi sjajni muzičari prave fantastičnu atmosferu. U svojoj istoriji imaju već 4 studijska albuma. Da li je u planu i peti? I gde će to Irish Stew svirati u narednom periodu? U razgovoru sa frontmenom benda Bojanom Petrovićem saznala je naša koleginica Marija Zarić. Pored mene lider benda Bojan Petrović, Irish Stew. Kaži mi, trajete više od 2 decenije i reci mi, hoće li biti još nastupa kao i ovaj što je? Pa mi se trudimo u martu da dosta sviramo, pošto je to kao St. Patrick's Day u martu i onda se trudimo da u martu imamo što više tih koncerata. Evo idemo sad posle Beograda u Kragujevac, pošto bubnjar nam je inače Kragujevčanin, imali smo ranije violinski iz Kragujevca. Tako da je to nešto kao drugi, Kragujevac negde ispao kao drugi domaći grad i imao dosta publike tamo, tako da. A eto šta da kažem, 2 decenije, brzo je prošlo, ljudi su tu, dolaze i neki novi, ali meni je drago da neko kad dođe taj mart i neki koncert i uvek vidimo neka stara lica, sad nisu oni tu svake godine, ali tačno se menjaju i negde uvek se obradujem kad vidim. Odlično, a reci mi, vidim da je publika oduševljena i da svi vole da posete vaše nastupe. A reci mi, hoće li biti neki album uskoro? Pa radimo na novim pesmama. Sad je valjda trend postao takav u muzici da se više onako objavljuje single po single i nešto to i nama taj neki tempo više odgovara. Daleko mi je neko još da pričamo o novom albumu. Nežurino se imamo ih 4 već i onda što se kaže imamo repertoar. Imamo i neke hitove sa ta 4 albuma, ljudi ih znaju, pa gledamo eto, pesmu po pesmu, sad izbacili smo poslednjih godina 2 nove pesme, radimo sad na nekim novim idejama i ja se nadam za sledeću godinu, za ovu seriju koncerata, da će biti novi pesmi. I ako možeš samo da mi kažeš datum i nastupa, kada možemo da... Evo, pomenuo sam u Kragujevcu, dakle 23. marta, to je naredna subota, u Domu omladine. Odlično, hvala puno, to je bio Bojan Petrović, lider benda i želimo ti svu sreću. Hvala puno i vam. I mi smo zaista sinoć uživali, a šta su kamere zabeležile, pogledajte u narednim minutima. Dočarat će vam bar delić atmosfere od sinoć. Ova pesma zove se One Way Ticket.
Thank you.
Thank you.